Od samog početka utakmice odbojkaši Jedinstva su stavili do znanja rivalu da nema šta da traži u staroj Pazovi i da su čvrsto rešeni da prekinu niz od tri uzastopna poraza bez osvojenog seta. Spartak je samo u drugom setu uspeo da pronađe načina da se suprotstavi razigranom domaćinu i dobije taj set. Sve drugo je bilo u znaku odbojkaša Jedinstva, mada nisu lako dolazili do poena, a u igri domaćina opet je bilo dosta servis grešaka, ali sve su to nadoknadili igrom u polju, gde je odličan bio iskusni Goran Bjelica. Podjednake ekipe trenutno koje imaju jako malo pobeda i ovo je bio duel gde će stvarno jedna ekipa morati da izgubi. Na svu sreću mi smo večeras bili pribrani i iskoristili konačno to malo iskustvo starijih igrača i savladali ekipu Spartaka. Spartak je novajlija u ligi, imaju veoma mladu ekipu i u lepom svetlu su se predstavili staropazovačkoj publici. Videlo se da znaju da igraju odbojku, da su tvrd protivnik, da se ne predaju lako, ali im nedostaje iskustva. Kada ga steknu i ako ostanu duže zajedno, bit će ekipa za vrh Super lige. Kad sve sabere i oduzme, zrelije, iskusnije, za razliku od nas koji smo na momente igrali zaista onako početnički, ali dobro, sve je to odraz te naše mladosti. Jedinstvo u sredu očekuje prva utakmica četvrtfinala Kupa Srbije protiv Vojvodine NSM-a u Staroj Pazovi, a Spartak će sutra takođe u Kupu u Subotici dočekati Crvenu zvezdu iz Beograda.